Korzo Fest predstavlja izuzetnu manifestaciju u gradu kada mnogi građani iskoriste priliku da se opuste i uživaju u raznovrsnom programu u centru Zrenjanina. Prvi deo Korzo Festa je održan od 15. maja do poslednjeg vikenda u junu mesecu. Realizovane su 23 večeri. E sad, u okviru tih 23 večeri je prodefilovalo 20 zrenjaninskih bendova, što je osnovna stvar. 4 defilea folklora iz Zrenjana i okoline, 3 dečje pozorišne predstave su bile. I pored zrenjaninskih imali smo dosta kvalitetnih sastava sa strane, što smo pokušali da na taj način dignemo malo ipak i taj kvalitet samih izvođača. Imali smo tango na ulici, imali smo flamengo na ulici, što su, ja mislim, ljudi koji su bili prisutni jako. Bilo im je interesantno, bilo je nešto što je nesvakidašnje. Oko 90 dešavanja je održano na različitim lokacijama za 23 večeri u centru. Od prošle nedelje je započeo drugi deo Korzo Festa koji će se održati samo petkom i subotom do dana piva. Sadržaj će uglavnom biti muzičkog karaktera. Vikend 14. i 15. će biti za folklore i za plesne grupe 14. i 15. augusta, što će biti po meni jako interesantno, jer tu ćemo imati, samo što se plesnih klubova tiče, sigurno jedno 200-300 plesača to veče. Od 10. do 14. opet augusta ćemo ovde na trgu imati sportski vikend na pesku. Od izvođača 24. juna će, to su tražili od prošle godine, mislimo, posetioci naše glavne ulice, Maja Volk opet dolazi sa tim svojim triom Ženijal. 17. 18. juna je jazz vikend. Ove godine nastupa Vanja Kevrešan, znači naš Srenjaninac koji je po svim merilima najbolji džez gitarista Srbije trenutno, profesor u Gracu, vanredni u Beogradu. Tako da prodefilovalo je tu i ozbiljnih muzičara za koje, naravno, šira publika ne zna. Osnovna ideja Korzo Festa je da grad učini atraktivnijim preko leta sa bogatim sadržajem koji će učiniti Zrenjanin lepšim mestom za život. Promoviše se kvalitetan stvaralački sadržaj, otvara se pozornica na kojoj će se pokazati zrenjaninski stvaraoci.